Možemo ručiti neki video bih pratiti. Sve imate vatu, Ivane. Ja u trampolinu. Stani tamo pa si izgledaj. Ne, ti unutra sad, ne. Ne daj mi unutra. Dođi. Ajde, idemo, ajde. Na guzicu. Ivane, mati što? Ne, ve. Beta, aj skoči jako gore, pa na guzicu padni, pa se ustani. Nećeš. E, vidiš da možeš. Jesus, my time.